Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane od lijako. Mi smo sada tu, od lijako. u dobru i u zlu. Od lijako. Mi uz tebe smo, od lijako. jači zajedno. Džinovski meda. U redu, jel snimamo? Da, ali naopačke. Pozdrav za sve učenike srednje škole Kedik. Vaši reporteri Mili i Tamija pripremili su ekskluzivu za današnje školske vesti. Stvar je veoma važna. Sigurna sam da svi već znate da se večeras odigrava nešto posebno. Godišnji maturski bal. Nažalost, našim kamerama nije dozvoljen ulaz u prostoriju u kojoj će se odigrati svečanost. Ali ja odavde vidim devojku koja će večeras možda poneti krunu lepotice večeri, baš kao i prošle godine. Radi se naravno o direktorovoj ćerki Sisi. Da vidimo da li će nam odgovoriti na nekoliko pitanja. Sisi, možeš li da kažeš za našu publiku nekoliko reči pre ove važne večeri? Izvini, mala. Ja razgovaram samo sa profesionalnim reporterima. Ne mogu da gubim vreme na vas, glupake. Ali ovo je za program školskih vesti. Šta je sa slobodom štampe? Mili, klinka tvojih godina nema nikakvu slobodu, razumeš? Kome treba tvoja glupa reportaža? Šta ti znaš? Pored svega, ti imaš problem. Ne zaboravi da moraš da nađeš pratioca, a ne znam niko ko bi išao sa budalom kao što si ti. Čak ni oni. Kladim se da bi pobegli ko zečevi kad bi ih pitala. Kome oni trebaju? Ima puno drugih dečaka. O, da. Šta onda čekaš? Probaj da ga nađeš. Uliče, hoćeš da mi budeš pratilac za večeras? Izvini, Mili, ali to nije dobra ideja. Ja sam stariji od tebe i vidiš, obećao sam i Umi da ću da idem sa njom. Vidiš? Šta sam ti rekla? Ali nemoj da brineš, Mili. Sigurna sam da ćeš da nađeš partnera za igranje u pesku. Umeđu vremenu, poigraj se sa svojim lutkama. Mili, čekaj! Nadam se da se ponosiš sobom. Aelita, Jeremy ovde, čuješ li me? Aelita? Zdravo, kako si? O, dobro, a ti kako si? Dobro sam. Nisam videla ništa neobično oko tornjeva. Sve izgleda mirno. Bar za sada. Znaš, moje istraživanje napreduje, pa moći ćeš da živiš sa nama. Imaš rešenje za materializaciju? Konačno si ga pronašao. Ne, još uvijek nisam, ali radim na tome. Samo je pitanje vremena. Onda Ksena neće moći da povredi ni tebe, ni nas. Odlično, hvala. Mili, nemoj da plačeš. Ići ćemo na maturski bal, vidjet ćeš. Što se tiče vesti, Jim je rekao da su dobre. Imamo vremena do 9. A to je gubljenje vremena. Priznaj, Tamija. Nije im stalo ni do nas, ni do naših vesti. Mrzim ih sve. Sve ih mrzim. Mrzim sve na ovom svetu. Ti ne znaš šta govoriš. To je samo... Prestani. I tebe mi je dosta. Ostavi me na miru. Hej! Istina, Urlik je mogao da bude malo ljubazniji. Ne budi tako natmuren, Ulriče. Takav si zbog Mili? Mogao si da pristaneš. Znaš da ne volim maturske balove. A kad bih ti ja bio pratilac? Sisi je stvarno bila gruba. Da je pakost jedan od uslova za kraljicu lepote, ona bi sigurno pobedila. Upravo si, ali probaju to da ubediš i mi sveta. Mi sveta, ha? Ona je mis u svom svetu. Tebi nije važno koliko imam godina, zar ne? Mi se razumemo.
Nismo poput one glupe starije dece koje stalno žele da upravljaju svima. Mislim da se mi ne računamo samo zato što smo mlađi. Da barem jedno možemo da budemo stariji od njih. Mnogo stariji. Ne bi nam se smeli, zar ne? Mili, jesi li tu? Jesi li se raspoložila? Požuri, imamo posla. Dobro, dobro, idem. Ti ostani ovde. Vratit ću se po tebe. Moramo da završimo reportažu o maturskom balu, sećaš se? Hej, nadam se da nećete ceo dan da me pratite. Koliko ja znam, vi niste kozmetičari i ne treba da se lepite kao lepak. Niste mi potrebni. Ćao, zdravo. Sisi, mislili smo... Poslušajte moj savjet. Nemojte da mislite, ne stoji vam. Na maturskom balu će da budu sve same bebe. Mora da se šale. Kako je ona nakaza imala hrabrosti da pozove Ulrika? Ne mogu da verujem. Ako će neko da ide sa Ulrikom, onda ću to biti ja. Ja sam zvezda, školska diva. Ko je to? Odgovori, ko je to? Hajde polako, nazad u svoje sobe. Sve u redu. Izgleda da smo našli super vest. Hajde da proverimo da ne stoji možda iza ovoga naš stari prijatelj Ksena. Šta misliš? Kratki spoj. Previše uređaja uključenih u isto vreme. Da, muzička linija, svetlo, depilator, pegla za kovrđanje kose. Šta je drugo moglo da se desi? Da ne pominjemo simulator za mozak, mada verovatno nikada nije otkrila kako se koristi. Ne znam šta se desilo, ako mene pitaš, Sisi je to zaslužila. U potpunosti se slažem sa tobom. O ne, moj Meda je nestao. Uhvatio sam vas. Igranje u baštenskoj šupi je zabranjeno. Samo malo, Džime, to je... Ništa me ne zanima. 100 puta sam vam rekao da je ovo mesto opasno za decu. Pogledajte taj zarđali alat. Šta mislite da je ovo, dečije igralište? Znam, ali... Nema ali. Nadam se da sam bio jasan. Ulaz je zabranjen, pristup imaju samo odrasli. Vi ništa ne dozvoljavate. Slušaj, da sam na tvom mestu, ne bih tako pričao, malena. Malena? Dobro, mala sam, pa šta? Zar samo stariji imaju prava da kažu ono što misle? A, vi mislite da ste veliki, jel? U redu. Sa ili bez vesti vas dve ćete večeras ostati u svojim sobama. O, super! Zahvaljujući tebi možemo da se pozdravimo sa maturom. A sad razlaz. Pogledaj fotografije koje smo napravile. Odlične su! Nešto nije u redu, Mili. Neko joj je ukrao medu. Sigurno je to uradio neko od velikih, iz inata. Mili, u pravu si. Vidi, to je Sisina soba. To je i moj Meda, sakriven pod njenim jastukom. Neverovatno. Ha, ko bi rekao? Uskoro će se igrati lutkama. Dobro, idemo. Moramo da je nađemo. Ako nas Jim uhvati u domu, u gadnoj smo nevolji, Mili. Idite u svoju sobu, ja ću se pobrinuti za ovo. Šta se dešava? Ko je tamo? Izađi! Pazi se! Ja imam crni pojas! Huh?
Džime, siguran si da je ovo tvoj napadač? Kažeš da je stručnjak za karate. Mislim da je bolje da ne zovemo policiju. I jel tako, Džime? Ono što se dogodilo Sisi je pomalo čudno, zar ne? Došlo je do kratkog spoja. Šta bi drugo moglo da bude? Nisam siguran i vi znate na šta mislim. U svakom slučaju ponašajte se kao da je sve u redu i zidovi imaju uši. Moram da idem da se sredim za maturski bal. Ponekad je stvarno naporno dolaziti u školu od kuće. Ne žali se, niko te ne budi u 6 ujutru. Imaš toplu vodu i ne moraš da spavaš pored smrdljivog oda. Vidimo se kasnije. Ode, tražiš nešto? Ne, upravo sam čuo šta se desilo Džimu. Znaju li koga je napao? Ne, mislim da je našem nastavniku samo potreban odmor. Ksena u Medi? Da, siguran sam. Uvek je tamo gde ga najmanje očekuješ. Dobro, momci, ko ide, a ko ostaje? Ne možemo sami na zadatak. Previše je opasno bez Jumi. Ako sami odete, nikada se ne zna šta će se desiti. Evo idem ja. Šta sam ja sad rekao, a? Da nemaš neku bolju ideju. Dogodile su se 2 nezgode. Ne možemo da ostavimo školu bez zaštite. A ako dođe do nesreće, ni vraćanje u prošlost nam neće pomoći. Od je u pravu. Vidite, ja ostajem. Ako nešto otkrijem, ja ću vam preneti. Idite i pozdravite, znate već koga. Aelita, Jeremy ovde, čuješ li me? Zdravo. Mislimo da je Ksena izazvao napad. Jesi li nešto primetila? Ne, ništa. Ali možemo bolje da pogledamo. Šaljem ti Oda, dolazi sam. Ulrik je morao da ostane da prati da li će neko napasti školu. Od je spreman. Kako je kod tebe, Ulriče? Izgleda da imamo problem. I to veliki. Transferuj Oda. Skener. Virtualizacija. Jeremy, loše, a? Medved je izašao iz škole. Ako je pod Kseninom kontrolom, postaće još mnogo luđi. Napašće svakog komu se nađe u blizini, pogotovo smrtne neprijatelje, kao što ste vi. Jumi! Vidiš tamo? Toranj koji je Ksena aktivirao sigurno nije daleko. Pa, dole u svakom slučaju nije. Možda je na susednoj visoravni. Ups! Prekasno! Stiže odbor za doček. Ode, čuvaj Aelitu. Javi se, Jumi, javi se. Ode, šta se događa?
Laserske strele! Ne! Ode, upravo si izgubio još 10 života. Nije valjda! Ode! Mislim da nemamo izbora. Ulriče, lako. Izvini, jesu li ti roditelji tu? Ne, izašli su. Dobro, idemo. Ne možemo da ostanemo ovde. Hej, možeš li bar da mi objasniš zašto? Nemamo vremena. Hajde. Ode, budi oprezan, imaš još samo 50 života. Laserske strele! Ni sekund ne mogu da te ostavim samu, a? Ode! Mislim da sam našla nešto. Šta je to? Voda! Jeremy, Ulrik je ovde. Jum je sa mnom. Vraćamo se da evakuišemo u školu. Reci Odu da požuri. Ovde je postaje gusto. Ode, požuri, Meda se je baš naljutio. Dobro, dobro. Toranje ne može da bude daleko. Da vidimo. Mislim da imamo problem. Od još uvijek nije pronašao aktivirani toranj. Ti se pobrini za sobe. Ja ću za salu. Našli smo toranj, Jeremy. Odlično, svaka čast. Sada ga deaktivirajte. U redu, samo mi daj minut da pozdravim starog prijatelja. Mani se učtivosti, ostalo ti je još samo 50 života. Ne smeš dozvoliti da te udari. Ej, Urliče, mogao si bar malo da se potrudiš. Ne mogu da verujem koliko aljkavo izgledaš. Pa, pustit ću te ovog puta, pridruži se društvu. Probaj malo da se opustiš i provedeš. Izgledaš kao da očekuješ katastrofu. Ulriče, haha, kako si? Hej, gde ti je otišla pratilja? Sljedeći put pozovi mene. A sada trenutak koji ste svi čekali. Izbor za ovogodišnju kraljicu lepote. Pripremite se. Moram da idem. Ovo je trenutak za moju pobedu. Ovo se zove topao doček. Jeremy! Od neće uspeti sam. Hoće. Ode, nastavi, moraš da pogodiš metu. Došlo je vreme da i ove godine izaberete devojku koja po vašem mišljenju posjeduje najviše šarma, gracioznosti, lepote i elegancije. Evo i naše prve kandidatkinje. Stanite! Slušajte šta imam da kažem. Svi morate da odete odavde. Moramo da evakuišemo salu. Samo mirno. Ne šalim se, ovo je ozbiljno. Uskoro će da nas napadne džinovski plišani Meda.
Znao sam! I ja sam ga video! I ja sam video džinovskog plišanog medveda! Tišina, tišina! Učutite, idioti! Zar ne vidite šta pokušava da uradi? Ovo je smislio da ja i ove godine ne bi pobedila. Džinovski plišani medved, molim te, zašto ne King Kong? Ode, sad ili nikad! Sudar! Hajde, Elita, od tebe zavisi. Ulriče! Ulriče, jesi li dobro? Da, naravno. Spremna za putovanje u prošlost, Yumi? Ulriče, hoćeš da mi budeš pratilac za večeras? Vrlo rado, Mili. Vidimo se ovde u 8. Stvarno? Naravno. Nisi ljuta na mene, Yumi. Nimalo. Večeras će sa mnom da ide moj tajni obožavalac. Jel tako, Ode? Šta? Ali, Ulriče, stvarno ćeš da ideš sa tom smešnom bebom? Tako je, idem. Ali ne brini. Kad tvoj mozak dobije još neuron ili 2, ići ću možda i sa tobom. Nadam se da snimaš, Tamija. Naravno da snimam. Ovo je vest. Super vest.